prošle godine, marta meseca, smo upravo krenuli ovaj projekat negde sa idejom da poboljšamo život mladih, generalno svih mladih u stvari u Pirotu, kroz strateško planiranje, kroz zagovaranje različitih ideja, kroz budžetiranje različitih stavki. I eto, nakon godinu dana mogu da kažem da je grad Pirot, gradska uprava Pirot prepoznala značaj mladih, koliko je važno da sačuvamo mlade da ostanu u našem gradu. I jako je grad do sada brinuo, negde uvideo je da je strategija za mlade ključan dokumenat kada govorimo o omladinskoj politici, tako da je na inicijativu Udruženja građana Trnipe u stvari i usvojena odluka o izradi same strategije za mlade. Ono što mene posebno raduje, to je da je i prvi sastanak radne grupe održan. Imamo sjajnu ekipu za rad i verujem da će ovaj dokument biti itekako važan, značajan i dobar. Projekat je u stvari bio zagovarački, sad samu strategiju za mlade izrađivaće grad Pirot, ali negde što je bila zamisao Udruženja građana Trnipe, to je da se u okviru radne grupe nađu i akteri organizacija civilnog društva, pojedinci, predstavnici sportskih, kulturnih ustanova i to je upravo i grad Pirot pokazao da ima tu snagu da na jednom mestu okupi sve one važne ljude koje mogu da govore o mladima. Naravno, u samoj strategiji nalazit će se okviri omladinskih politika, dakle, ciljevi, aktivnosti i sve ono što i sami predstavnici radnih grupa prepoznaju, ali će sama strategija sadržati istraživanje koje je i Udruženje građana Trnipe sprovelo upravo kroz ovaj projekat, ali ćemo takođe pokrenuti i neka naša istraživanja. Mi smo se iznenadili kada smo u stvari čuli šta je ono što mladima nedostaje. Naravno, mi kao udruženje se generalno i bavimo mladima, ali opet stalno se generacije menjaju i stalno su potrebe drugačije. Mi smo uradili u stvari 6 online anketa kroz 6 različitih oblasti, 7 fokus grupa kao i kamp za mlade. Čini mi se da najviše ideje imamo upravo kroz taj kamp za mlade, gde je 20 mladih iz različitih organizacija iz Pirota govorilo o tome koje su njihove ideje, kakve su njihove potrebe, šta je ono što nedostaje našem gradu, šta bi oni voleli kao mladi da urade i naravno negde su naučili koliko je važno da se njihov glas čuje i da i oni imaju šanse da učestvuju u kreiranju određenih politika, određenih aktivnosti ili događaja vezanih za grad Pirot.